Danas sa nama ponovo koleginica Marija Mitrović, Marija Miljević, Račić, Marija, izvini, već je urednica rubrike za kulturu naše redakcije. Danas dajemo opet preporuke za čitanje i pominjamo ono što je vredno. Narednih danas očekuje više književnih događaja. Ti si izdvojila i napravila jedan pregled. Šta je značaj? Pa evo, nekako je ovih dana, iako je književnost bila najmanje pogođena koronom, jer znamo da su pisci mogli da sede kod kuće i pišu i čitaoci čitaju knjige, ali nedostaje taj susret pisaca i čitalaca i evo, on sad kreće. Neke dodele nagrada književnih su bile odlagane, a evo sad u petak biće dodeljena nagrada Milan Rakić Zoranu Bognaru za poemu Srbijo, da li mogu da budem tvoj sin. Takođe u petak, subotu i nedelju počinje prolećni festival knjige. To je drugo izdanje festivala knjige na trgu. Učestvuje oko 20 izdavača, popusti će biti od 30% do 70% i tu će biti neke nove knjige, naravno, ali i ona stara izdanja koje retko možemo da nađemo u knjižari, što će svakako biti dragoceno studentima književnosti ili onima koji traže baš neku svoju knjigu. A taj sajam se otvara u petak u 17 časova, dakle na trgu Republike. A sada kad pričamo o tim promocijama koje si najavio, evo da kažemo da baš počinje vreme promocije. Nedostajalo nam je da se družimo malo više sa piscima i već sutra u četvrtak u 18 časova u knjižari Delfi u SKC-u biće održana promocija knjige Omama Slobodana Vladušića, profesora i pisca. To je knjiga koja govori o Crnjanskom, ali tu ima dosta istorijske građe pomešane sa fikcijom. Dakle, Crnjanski je tu u ulozi junaka koji istražuje Berlin 1928. negde u to vreme. A o knjizi će govoriti pisci Vladimir Kecmanović i Dejan Stojiljković. Dakle, jedna zanimljiva tema. A sad, vremena kasnije, u 19 časova, biće održana promocija dve knjige pesama Marka Miloševića, pesnika koji nam je poznati po tome što je on zapravo 140 glumaca uspeo da okupi oko projekta Poezija života. Da, bio je i gost jutra, nekako da pričali smo o svemu tome. On će predstaviti svoje knjige i svoj film koji je nastao iz celog tog projekta. A u petak u 19 časova u domu Jevrema Grujića, Maja Hervan Sekulić, naša poznata pesnikinja i romanopisac, predstavit će svoj novi roman o Mileni Pavlović Barili. Zove se 9 života Milene Pavlović Barili. Ona je tu knjigu pisala po narudžbini Fondacije Barili. I veoma je zanimljivo, jer mi znamo da je Milena Pavlović Barili imala veoma zanimljiv život. Dugo je živjela i u Parizu, u Americi je, nažalost, u 36. godini umrla, ali se družila sa brojnim ljudima. Tako je taj njen život pretočen u ovu knjigu, ali na nespecifičan način. Knjiga ima 3 skice, kako je to Maja nazvala. Prva skica je putevima Milene Pavlović Barili u Njujorku, jer inače znamo da i Maja Hervan Sekulić živi u Njujorku i ona je pokušala da u bibliotekama, muzejima nađe što više podataka o umetnici, ali nažalost nije bilo to dovoljno. Pa je onda ona krenula putevima gde se Milena Pavlović Barili kretala i zaključila je da tu ima dosta podudarnosti između nje i Milene. Čak je Milena živjela u zgradi preko puta zgrade u kojoj sad živi Maja. A treći deo je baš roman o Mileni Pavlović Barili. Četvrti deo se odnosi na scenariju, to već nije skica, nego scenariju, sinopsis za film koji bi eventualno bio snimljen o ovoj umetnici. Ali evo da čujemo šta nam je Maja Hervan Sekulić rekla o ovoj knjizi. To je neko putovanje kroz njen život, kroz sebe, kao neka ispovest s one strane, tok svesti, ali istovremeno i putopis. Putovanje kroz Evropu i kroz New York, pre svega, gde je ona doživjela neku svoju apoteozu i gde je i umrla. Tako da i sve njene agonije i sve njeni uspesi su tu. I evo, dobili ste jedno vredno priznanje i u Italiji ćete promovisati vašu knjigu, da kažemo nešto i o tome. Da, pre nekoliko dana su mi poslali vest o tome da sam dobila vrlo značajnu nagradu za najbolju stranu pesničku knjigu Veliki plan. To je izbor iz moje poezije koji je prvo ovde izašao kao knjiga poezija u okviru mojih izabranih dela. A zatim je prevedeno na nemački, italijanski, imalo 2 američka izdanja pod nazivom Veliki plan.
Tako da je ta nagrada, mislim, vrlo značajna ne samo za mene, nego za naše pesništvo uopšte. I kao što je ova knjiga Duh jednog vremena, tako možemo da kažemo, tako je jedna druga, pod nazivom Heroji, govori o Beogradu naše mladosti, novim umetničkim pravcima, novom talasu, čemu sve? Tačno, to je duh nekog našeg vremena, da kažem, reč je o knjizi Heroji Miloša Mladenovića. I ta knjiga je zapravo priča o Beogradu tih nekih srećnih 80-ih, pa do posle nesrećnih 90-ih, ali kako god, tu je opisan neki ne samo bohemski život, nego uopšte život mladih koji su pre svega želeli da žive za umetnost, a malo manje su uspevali da žive od umetnosti. Znači, taj neki krug, Mornar, Kalanić, neke kafane koje su bile kultne u svoje vreme, možda su i danas uz neke, naravno, nove. Mada one kafana koje su opstale. Ima, da, ima sve manje, nažalost. To je, dakle, priča o nekoj generaciji koja je odrastala u Zazru, uz paket aranžman, uz Novi talas i koja je pravila neku svoju priču, svoje manifeste umetnosti. Evo, baš u vezi s tim je povezan i ovaj manifest kometaizma. Miloš je jedan od tvoraca ovog manifesta koji je izašao 90. godina i gde je kao svako manifestu naravno napisano kako oni smatraju treba da izgleda književnost, balet, pozorišna umetnost, muzička umetnost, dakle sve što jedan manifest sadrži. I u ovoj knjizi Heroji imamo i delove tog manifesta. Ona je zapravo i pisana kako ovaj manifest nekako traži od knjige i od književnosti da bude predstavljena čitaocima. U svakom slučaju, jedna zanimljiva i vrlo neobična knjiga. Drugačija, pisao je Miloš putem toka svesti, čak su neki kritičari poredili sa Ulixom po tom načinu pisanja. Jedna knjiga nesvakidašnja, ovo što smo pričali, da ona predstavlja heroje Beograda iz nekog našeg vremena, je samo neki prvi sloj. Ima još mnogo slojeva koje će čitalac otkriti kad počne da čita knjigu Heroji. Pa evo šta nam je o tim slojima u toj knjizi rekao sam Miloš. Roman je nastao desetogodišnjim promišljenjem. Tako da taj prvi nivo se zaista tiče nekog našeg odrastanja i kroz taj neku, da kažem, taj kombinaciju tih nekih stvari koji su nama bitne ovde u našem odrastanju u Beogradu je zaista prikazan taj i sam taj razvoj grada uopšte i razvoj te neke misli koje je trebala da napravi nešto veliko. Tu imamo razne motive, imamo i tu neku mistifikaciju kroz manifest kometeizma koji se zaista krajem 90-ih nakratko pojavio u Beogradu i bljesnuo. On je ovde naravno takođe korišten samo kao simbol i neki znak. Međutim, ono što bih takođe naglasio je da postoji nekoliko drugih slojeva romana. Poređenje sa Ulixom svakako prija, ali pre bih to možda poredio na tom nekom vezano za uticaj Deleza ili ranog Bodrijara, jer se svodi na u stvari to ispitivanje nekog šizofrenog nesvesnog i kroz taj neki tok, da kažem, tok misli na izgled nesređen, u stvari mi imamo pisanje, da kažem, shvaćeno kao jedan šizofreni fluks koji prožima sve stvari. Znači, kad kažem sve stvari, ne mislim samo na našu stvarnost, već tu mislim i na mesta našeg rođenja, našeg porekla, naše istorijsko, naše kulturno nasleđe. I za kraj da čujemo i preporuke, kao što smo navikli. Evo, malo pre smo slušali o Americi, kada je pričala Maja Herman Sekulić, slušali smo i o nekim muzičkim grupama nekog našeg vremena, a sve to je u svojoj ličnosti spojio i Željko Jack Dimić, naš glumac koji već dugo radi u Americi, koji tamo postiže veliki uspeh, čak i 80 filmova i serija snimao, pričali smo o njemu. Došao je ovde da snima seriju Klan, a onda smo iskoristili priliku da ga pitamo šta on čita i šta preporučuje našim gledalcima. Počet ću od 84. koja nije najomiljenija, ali sam evo četiri puta u poslednje vrijeme pročitao, dva puta na engleskom, dva puta na maternjem jeziku, od Georgea Orwella, koji je eto pisao prilike ono što nam se dešava danas o tome. A sigurno Osveta oružja od Lajoša Zilahija i naravno Derviši smrt od Meše Selimovića. Hvala Željko na preporukama. Marije, hvala tebi i naravno vidimo se sledeće nedelje.